Italijanski dizajn, najfiniji i najkvalitetniji materijali koji su korišćeni za izradu čarapa, dobitna su kombinacija za sve dame. Omero i Royal ženske čarape su dodir luksuza koji svaka žena sebi može da priušti. Potražite nas u McKenzijevoj 15. Plavi taksi, siguran, brzi i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. Pizzerija Atos. Besplatna kućna dostava od 8 sati ujutru pa sve do ponoći. Testo pečemo isključivo na bukovom drvetu. Pozovite nas i poručite na telefone 31 31 091 i 311 44 27. Pizzerija Atos. Ostvarite svoje snove uz Olympic Travel. Provedite zimu u najekskluzivnijim centrima regiona ili u Bugarskoj, Francuskoj, Italiji i Austriji. Putujte kao nekada. Velike evropske ture u 2013. Počela je i prodaja letnjih aranžmana u Grčkoj i Crnoj Gori. Specijalne ponude, promotivne cene i rani booking. Sa Olympic Travelom sve je drugačije. Iz brenda Srce prirode stiže nam zlatna maka. 100% čist gelatizirani prah korena peruanske make. Zlatna maka za vaše zdravlje i vašu mladost. Došli u prvu emisiju u ovoj novoj 2013. godini. Mi ćemo se potruditi, kao i u prethodnoj sezoni, da vam damo korisne savete iz oblasti zdravlja i zato se nadam da ćete i ove godine biti uz emisiju Zdravo jutro. Danas govorimo o Reiki tehnici koji je zvanično priznat od strane Ministarstva zdravlja i spada u energetske metode za unapređenje zdravlja. Marina Milenković, Reiki učitelj, objasniće nam kako Reiki pomaže kod ublažavanja svih zdravstvenih tegoba, ali i za uspostavljanje psihičke stabilnosti i ravnoteže. Danas govorimo i o dobro poznatom preparatu G132. U pitanju je formula sa 1000 godina starim iskustvom u lekovitom delovanju i najsnažniji poznati antioksidant. Do kraja emisije očekuju vas i preporuke za idealne zimske destinacije turističke agencije Olympic Travel, a naš gost nedelje je dramski pisac Žarko Jokanović, zato ostanite uz Zdravo jutro. Reiki je komplementarna metoda za unapređenje zdravlja koja je od 2007. godine bila je odobrena pod zakonskim aktom Ministarstva zdravlja Srbije. Treba takođe reći da je Reiki izuzetno popularna u svetu i primenjuje se uporedo sa metodama savremene medicine širom sveta u svim razvijenim zemljama, apsolutno. Treba reći takođe da u mnogim razvijenim zemljama, poput Engleske, Švajcarske, Nemačke, Reiki je čak pokriva se i socijalnim osiguranjem, toliko vrednuje se ta metoda. Htela bih takođe da naglasim da je Reiki metoda broj 1 u svetu za samopomoć, iako naravno primenjuje se i kao pomoć drugima svakako i postoje mnoštvo Reiki terapeuta širom sveta. Reiki je jako, jako zgodna za primenu u cilju pomoći sebi pre svega. Smatra se da Reiki ne leči konkretnu bolest. Reiki leči celokupno ljudsko biće, tako što dovode do harmonizacije, tako što redukuje stres, otpušta spazme u organizmu, poboljšava rad funkcija organizma i, naravno, kao posledica dolazi do unapređenja psihofizičkog stanja ljudskog bića. Tako da Reiki je nešto jako suptilno, lako, nežno, jednostavno, i toplo preporučujem svima, jer ja se lično time bavim skoro već i 15 godina će biti i takođe sam ušla u Reiki zbog zdravstvenih problema i jako sam zadovoljna, jako sam zadovoljna i trebala bi da kažem da možete takođe da se informišete o efektima, zato što ih ima mnogo, mnogo više nego što sam ja navela.
Sve informacije o Reikiju možete dobiti na website stranicama Udruženja Reiki Srbije www.reiki.rs. Dobrodošli u Reiki! Stres je posebno psihofizičko stanje kada se organizam priprema za borbu. Tada reaguje i nervni sistem, i endokrinni sistem, i imunološki sistem. Sve dolazi do nekakvog slabljenja i naše neotpornosti da se suprotstavimo raznim uticajima koji dolaze iz spoljašnje sredine i prisustvo mikroorganizama koji su u našem telu. Sve promene koje se dešavaju pod uticajem hemijskih supstanci, zračenja, loših stanja, našeg nedostatka energije, našeg premora, dovode do pojave promena na nivou molekula, čak i DNK, naših naslednih osobina, razmnožavajuće ćelije veoma velikom brzinom, nepravilne, mi dolazimo u situaciju da mnogo brže starimo i razboljevamo se od teških, gotovo neizlečivih bolesti. Šta je problem? Kako to sprečiti? G132 je kompleks vrlo sadržajnih elemenata koji svi zajedno udruženi daju velike rezultate jer matični mleč ponaša se kao donator vitamina, minerala, kao antibiotik, prirodni antibiotik. Imamo antioksidantna sredstva koja sprečavaju stvaranje slobodnih radikala kao što su resveratrol, kao što je zeleni čaj, alkilgliceroli i reishi jesu antioksidanti. A to znači da oni dižu imunu odbranu našeg organizma, povećavaju ne samo broj imunih ćelija, već ćelija ubica koje uništavaju sve maligne ćelije koje mi svakodnevno stvaramo. Pitaćete se kako? Pa sigurno u velikoj deobi ćelija dolazi do grešaka. To su takozvane mutacije. Te greške su u velikom broju kada nemamo dovoljno kiseonika, kada je njegov prekid u sagorevanju i kada se mnoštvo slobodnih radikala nađe u našoj cirkulaciji. Potrebno je da ne samo pravilnim unosom hrane i redovnim načinom života popravimo naš imunni sistem. To možemo jedino koncentratima. G132 je koncentrat aktivnih supstanci koji će delovati na vaš imunni sistem, na elastičnost vaših krvnih sudova, na dobre metaboličke procese, na protok kiseonika u vašem centralnom nervnom sistemu i u vašem organizmu i sigurno umanjiti sve greške koje nastaju u deobi ćelije, u metaboličkim procesima i uopšte u funkcijama našeg centralnog nervnog sistema. Iako trenutno u Beogradu nema snega, evo čak koliko vidim sija sunce, mnogi su u svojim mislima već verovatno na nekim snežnim padinama poznatih turističkih zimskih centara. Olympic Travel je za ovu sezonu pripremio, i to brižljivo, zaista pripremio veoma bogatu ponudu planina u regionu, u neposrednim susednim državama i u državama koje su nešto dalje. Pre svega bi skrenula pažnju na Francusku, na skijališta popularna u Italiji, zatim u Austriji, naravno u Bugarskoj i ono što je hit praktično ove godine, to je zimovanje na Kopaoniku. Kao i svake godine, Olympic se trudi da izabere ono najkvalitetnije. Ponuda se bazira i na hotelima i na partnerskom smeštaju na Kopaoniku. Imamo dva hotela, hotel Grand sa 5 zvezdica, hotel Anđelu koja je predviđena za porodični odmor i radimo isključivo obnovljeni deo apartmana Konac i Sunčani vrhovi. Tamo takođe mogu da borave i porodice, mogu da borave pojedinci, tako da će ponuda zaista biti izuzetna ove godine. Što se tiče ostalih zimskih centara, kao i Kopaonika koji sam pomenula, ove godine je trend u svetu, a i kod nas, da uz skijanje ide i spa centar. Takođe u svim ovim zimskim turističkim centrima imamo spa centre, tako da posle lepog skijanja može prijatno da se uživa u nekom od spa centara, a onda već da se krene u noćni život. I za kraj pozvala bi naše cenjene klijente da svrate do nas, jer je to ipak najbolji način da se upoznaju sa našom ponudom.
imamo u štampanom obliku kataloge, mogu da vide sve naše cenovnike, mogu da vide popuste koje smo pripremili, mogu da vide takođe i akcijsku ponudu. Moram da dodam jedan segment, na Kopaoniku recimo mogu da plate za 6 dana, a da borave 7 dana. Zato još jedan put molba, izvolite, dođite kod nas u Olympic Travel Makedonsku broj 30 na prvom spratu. Žarko, kako započinjete vaše zdravo jutro? Jel imate neke jutarnje rituale? Pa imam zdravo jutro, počinjem tako što legnem da spavam. Obično pišem do kasno u noć, pa već pred zoru negde ležem da spavam. To se često desi, ali šalu na stranu, moj ritual je moja supruga. Ona pravi te rituale, ja sam jedna lemština koja ona samo sedi i kuca i ponekad prošeta pse kad ona ne može. Ali Milica je ta koja sprema kafu, koja donosi doručak, koja brine o meni. Ja ponekad se zapitam, ponekad joj kažem, pošto sam stalno na kompjuteru, ono ovako kuca Milice vode, Milice da jedem i tako, i ponekad kaže me da mislim da prošetam, da proverim da se nisam šlogirao, jel uopšte mogu da hodam, znaš, da vidim gde sam, šta sam, ali ona je ta koja, znači, brine o meni kompletno. Ja ne znam kad sam poslednji put nešto, na primjer, spremio za hranu ili nešto, iako stvarno jako lepo kuvam i dosta sam maštovit i to su, ti recepti su posljedica nečega što sam pročitao pa spremio, nego posljedica i neke moje kreativnosti i mašte, ali odavno nešto to nisam radio. Milica je tako fenomenalno kuva i koja se trudi da, znači, pored toga što sprema jako lepo i ukusno, da to bude i zdrava hrana, i tako da imam u nju apsolutno poverenje i ništa ja tu ne bih menjao. Ja vas podsjećam da i dalje nastavite da pišete na našu mail adresu, postavite pitanje na koje želite da vam naš stručni tim lekara odgovori, i u nekoj od narednih emisija očekujte odgovor. Uživajte u današnjem danu i u početku 2013. godine i vidimo se i sutra u isto vreme. Doviđenja!